Zdravo, sada ću vam pokazati jednu jako interesantnu šahovsku minijaturu. U pitanju je partija odigrana između Tala i nepoznatog igrača u Engleskoj 1970. godine. I u pitanju je sicilijansko otvaranje. Partija počinje pešakom e4, c5, skakač f3, d6, Beli igra, tal igra d4, c1 d4, skakač jede d4, skakač f6 napada pešaka, skakač c3 brani pešaka i a6, ova odbrana se zove Najdorfova odbrana. U daljem nastavku tal igra lovca g5, crni igra pešaka e6, pešak f4, b5, zatvara se put lovcu, zatvara se dijagonala, tako da ne može da izađe na polje c4. Tal igra pešaka e5 i u daljem nastavku crni prihvata zamenu d1 e5, f1 e5. Ovdje možda vidite da je skakač na f6 blokiran, jer je dama iza. Dama ide na c7, žrtva je svog skakača. Tal pruža priliku igrajući dama e2 da spase skakača, što crni koristi. Igra skakača f na d7. Tal vrši veliku rokadu. Lovac b7, dama g4, ne brani više pešaka na e5, što isto daje priliku crnom da jede, dama jede e5, i lovac d3, tako da je tal već kompletno izvršio razvoj svih svojih figura. Crni pravi ponovnu grešku igrajući skakača na e6, napada damu. Ovom prilikom lovac jede skakača, dama jede lovca. Top aš ide na polje e1. I crni napada damu pešakom h5. Nalazimo se u jednoj jako interesantnoj situaciji i prelomnoj za dalji nastavak ove partije. Da li možda naslutite šta će beli da igra? Pokušajte. Da li će da igra da spasava svoju damu? Ne. Beli igra, tal igra, skakač jede e6. Njegova ideja je da napadne crnog kralja. I ako aš jede g4, gubi damu. Još jedna žrtva, talova, lovac jede b5 šah. Iako a jede b5, skakač jednostavno ide na c7, dupli šah i mat, pošto je šah i od skakača i od topa. Crni ne može da blokira oba dva. Mat, ili da se vratimo jedan potez unazad, ili skakač jede g7, dupli šah i mat. Znači isto se svodi se na isto. Vratit ćemo se par poteza unazad. Iz situacije kada lovac jede b5, da je šah. Pokušaj recimo crnog da igra nešto drugo umjesto da jede a, da jede b5, bi recimo bilo kralj e7. U slučaju da kralj ide na e7, skakač jede f8 šah, indirektni od topa, tako da crni kralj
ne može da pređe na stranu D, zato što je kolona D već zauzeta topom. Da žrtvuje damu se ne isplati, znači kralj jede F8. I ako kralj jede F8, igrate topom E8 mat. Imamo još jedna varijanta, vratit ćemo se par poteza unazad da vam pokažem još jednu od mogućnosti crnog. Vratit ćemo se kompletno na sami početak ove interesantne situacije. U situaciji, a još jedan potez, u situaciji kada je dama napadnuta pešakom H5, kao što ste vidjeli, tal je igrao skakač jede E6, žrtvujući normalno svoju damu. Recimo da crni odigra lovcem na E7, izvršit će pokušaj da spremi mesto svom kralju. Lovac jede B5, daje šah. A jede B5. Skakač C7 daje šah. Tako da kralj sad ovom prilikom ima mesto, ide na F8. Top D8 daje šah, žrtvujući svog topa. Lovac jede topa. I normalno top E8 mat. Ovdje ste mogli da vidite nekoliko mogućnosti crnog da brani i u svakom slučaju sve mogućnosti belog da da mat koji je odigrao čuveni tav. Hvala vam, doviđenja.